Ja sam pošao i gradonačelnik Vladan Vasić na njegovu inicijativu, jer sam otprilike našim, mi rukovodimo ovdje našim dijelom i vodoprivreda, ali i mi Pirećanci treba mi da upravljamo. Trim stazu smo mi napravili i tamo sam otprilike, ja i Miloš Stoli, zamjenik gradonačelnika, smo bili. Zašto sam ja pošao? Pošao sam i bilo je malo i tamo, nije bilo i razgovor je tišao nekom drugom pravcu, ali bolje da smo se malo i posvađali. Ono što smo mi kao grad insistirali, jeste da je bitna i signalizacija, jeste da je bitno i KB2 da bude to kupalište, makar da ga okosi, grad će da ga okosi, ali najbitnije ono što sam ja našao, 91. njihovu brošuru od hidroelektrane, da hidroelektrana radi 5 do 6 sati, da puni kompenzacioni bazen i da se iz kompenzacijskog bazena voda do 19 sati spušta u Nišovu do 15-20 sati. Niti nam treba signalizacija, niti bilo šta. Juče, moram da kažem da je ministarka Zorana bila na našoj strani i to je mnogo dobro da na talasu dobre volje uhvatimo, da rešimo, po meni, ja sam tad rekao na tom sastanku da je to najveći problem za mene lično, jer ovdje živim, grada Pirota, da se ne bi stvarala tragedija da oni rade u svom režimu. Juče nije tako bilo. Nadam se da još uvijek imamo svi pomalo svoju neku odgovornost. Ajde vidimo šta se desilo. Mene nije bilo mrzelo, ja sam otišao na kompenzaciju. Kompenzaciju se prvi put punila, ali je ispuštena reka direktno u Nišu. Za dva sata je bila reka puna, što nije bio dogovor u Beogradu. Znači, nadam se da ćemo ove sad sitne, kažem, prvi dogovor je tek bio da ćemo u narednih par nedelja da ispeglamo sve i da više reka Nišava ne divlja kroz sam centar grada.